kada se probudim, ja dolazim u moju omiljenu prostoriju i prvo što radim, pripremam kafu. A to je inače jedino što umem da spremim. Nakon jako dobre kafe, volim da pogledam u nebo i da se smestim u možda najomiljeniji deo u ovom stanu. Ovo je možda moj omiljeni deo u kojem provodim dosta vremena, a možda bih mogao da provedem i večnost, tako je sa mnom, kao što jeste moj omiljeni stvor. Da. I eto, mi vas pozdravljamo i uživajte, nađite vaš omiljeni kutak.